Ministar Siniša Mali je ministar finansija u debelom sukobu interesa. Znači, ne postoji veći sukob interesa jer u Ustavu piše ministar ne može biti odbornik u lokalnoj skupštini. To piše u Ustavu. Siniša Mali je odbornik u Skupštini grada Beograda. Zašto je to najveći sukob interesa? Zašto uopšte postoji sukob interesa? Zbog takvih slučajeva. Zamislite da ministar finansija bude odbornik u jednoj skupštini lokalnoj, a onda iz republičkog budžeta kupi za taj grad 50 autobusa. To se upravo juče dogodilo. Znači, republički budžet je kupio 50 autobusa za Beograd. U Smederevu vi sami morate da kupujete vaše autobuse kao i u svakom drugom gradu. Znači, taj čovjek je već pola mandata u sukobu interesa. Ko treba da brine o tom sukobu interesa? Takođe ta Agencija za suzbijanje korupcije. Dakle, oni se prave da to ne vide.